Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Poštovani gledalci, ove srede se družimo i pričamo o borbi za slobodu životinja. Koliko smo otuđeni jedni od drugih? Slušat ćemo dobru muziku, predložiti da pročitate dobre knjige. Laž obično ubija prijateljstvo, a istina ljubav. Vreme je da naše 191. druženje počne. Dobrodošli. Kraljevi dobre zabave. Posredni u izboru partnera. Satiričar, aforističar. Hrana budućnosti, veganska, vegetarijanska. Gledate Ritam grada, EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Neprevaziđeni stil za svaku priliku. 022-316-111. Budite sigurni da ste kupili najbolje. Rezano i saksijsko cveće za sve prilike. Kućna dostava gratis. Da vaše voljeno biće zablista od sreće, darujte mu sa stilom najlepše cveće. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tatu, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko istrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relax masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Gledate Ritam grada, radio televizije Stara Pazova. Da, uživili smo, poštovani gledalci, upravo ste vidjeli i cover. U pitanju je pesma Donesi divlje mirise i Mihajlo Milčić. Dobro mi došao. Hvala Branko, bolje vas našao. 25. je godina, kad ukucamo tamo na YouTube-u Mihajlo Milčić, dosta toga možemo da čujemo i vidimo. Pa jeste, ja sam muzičar. Ovo je već četvrta godina da se uspešno bavim ovim poslom. Zadovoljan sam onim što radim. Nadam se uskoro da ću započeti neki autorski rad. Da, to sam te pitao, prema što sam došao u studio, hoću li ja nešto tvoje čuti? Pa nadam onda se. Onda si mi ti rekao da za to trebam malo više. Da, i da, financije, da. Pa jeste, to je stvarno tako. Nadam se sad u ovoj 2016. da ću započeti taj neki svoj lični projekat. To je to. Kako biraš pesme koje ćeš da pevaš? Imaš neke određene pevače ili jednostavno? Pa, iskreno, sa nekim u dogovoru ili... Iskreno, nemam ovako neke svoje uzore, mentore, kako bi se to već reklo. Jednostavno, pesma kad mi se svidi, to je to za mene. Ja u muzici najviše volim tekst kad je dobar, znači kad je dobro stopljen aranžman, tekst kad je to uklopljeno, za mene je to savršena pesma. Isto ću tako birati sebi. Ako mi se dopadne tekst, svakako da neću snimati svašta, ono što mi se dopadne, to ću i snimiti. Bio si sportista, ali tako? Jeste, da. Nema više vremena za to ili... Pa, nažalost, a i povreda me omela u sportu kojim sam se bavio. Inače, dugo godina sam se bavio američkim fudbalom. Što se možda i vidi, krupniji sam ostao. Nisam se uopšte od tad smanjio, ako bi se to moglo reći, od ovog mog noćnog života. Ali eto, i sportom sam stizao da se bavim, ali eto, u muzici sam se pronašao. Nešto kasnije će nam se Milan Bogdanović pridružiti, tvoj drugar, kolega klavijaturista, pa ćemo uživati u živoj svirci. Gde možemo da vas gledamo, slušamo? Za novu godinu ili negde svirate? Naravno, angažavani smo baš dosta poslovima i preko glave. Novu godinu i reprizu ćemo raditi u gradskoj kafani Trg u Beogradu. Na samom trgu je kafana. Više informacija možete dobiti na našoj stranici Static Benda ili ako vas konkretno baš zanima da nas slušate, za novu godinu možete doći u gradsku kafanu, isto na Facebooku možete pogledati više informacija, gradska kafana Trg. Evo što ti rekao da imate posla, tvoje neke starije kolega i mlađi se žale da baš posla i nema, mnogo je muzičara. Pa jest. U zadnje vreme baš mnogo muzičara se stvorilo, nijotkud. Ali to je u principu
jako dobro, jer eto, to je, naša država ipak ima talenta u nečemu, barem u muzici. Jel se peva i svira van granica naše zemlje, ste imali prilike do inostranstva, malo ti i Milan? Jesmo. Išli smo za Slovačku nekoliko puta, nismo išli sad Nemačka, Austrija, ali ima vremena za to. Kako Slovakinje reaguju? Pa, to možete i kolega pitati. Pa kolega nije tu, ja tebe pitam. Pa, jako lepo. Prilaze pevaču? Pa, ja sam... Šta si? Dosta prisan čovjek. Prisan? Pa onda one prilaze baš iz te prisnosti, one priđu. Pa, da, ali... Jel se obrate na srpskom ili na slovačkom? Ne eksponiram se u tom smislu. Ma nema veze, oni te li priđu da te pozdrave, da požele neku pesmu ili tako? Ima toga? Pa ima naravno, ali reakcije su normalne sa moje strane, svakako. Pa nisam ja ni očekivao neku drugačiju reakciju nego normalnu, ali dobro, plavuša, crnka, smeđa, pravimo neku razliku ili ne? Pa, smeđa. Smeđa? Da. Dobro, u to ime da pozovemo Milana, pa da mi lepo zapravo. Pričaju mi svi da je i tebe izdala, sada si bivši, sada si koji ja. Sedi za moj sto, ja znam kako boli to, kada te ljubav rani i baci na dno. Pričaju mi svi da si me proklinjao ti, da nikad sreće nemam s njom u ljubavi. Prokleti li me, ja znam da sve to zbog nje, neko se treći lažnoj sreći raduje. Hiljadu je žena, brate moj, zašto sada pričam o njoj, kad joj grešno telo miluje neko treći. Hiljadu duga suza čeka s njom, doći će i on za ovaj sto, jer svakoj sreći presudi neko treći. Jer svakoj sreći presudi neko treći. Saknite se, sunce okreti, da na mene sunce sleti, možda će me ona videti. Na jastuku gde mi glava, umirem od zaborava, recite joj, to je ljubav prava. Godinu će za mnom žaliti, druge moja pisma spaliti, a godine treće setiti se neće. Godinu će za mnom lutati, druge će se srećno udati, a godine treće setiti se neće. Ako od ljubavi do mržnje ima tako malo, ja bih hteo da me mrziš najviše na svetu, ali bojim se da tebi do mene nije stalo, da sam ti bio parna ruža u buketu. Ali bojim se da tebi do mene nije stalo, da sam ti bio parna ruža u buketu. O tuge ću za tobom za noć da ostarim, s
sve su moje nove bore, tvoji putevi sa njim. I ne bi jedan trag u snegu za mnom ostao, baš toliko sam bez tebe dušo propao. Od tuge ću za tobom za noć da ostarim, sve su nove moje bore, tvoji putevi sa njim. I ne bi jedan trag u snegu za mnom ostao, baš toliko sam bez tebe dušo propao, baš toliko sam bez tebe dušo propao. Šta nas očekuje u narednoj godini? Jesi planirao, eto čuli smo možda neku novu pesmu, ili to se zavisi od financija, da li ćeš uzmeti? Sve to jako skupo. Jeste, skupo je dosta. Ja ću se potruditi da što više pribavim sredstava za svoj rad, tako da očekujem najbolje. Dopada mi se, evo ja sam nešto pogledao na YouTube, Snovi od stakla, Ti me nikad nisi ni volela, Nema te, Ne ljuti se, Južna pruga, od Vaneva, recimo pesma koja je jako stara. Pa jest, stara je, ali je lepa. Ti nekako jako imaš lep glas, dopada mi se kako pevaš, te donje lage su ti odlične, što bi rekli ovi u Zvezdama grada, ali sve pevaš na neki svoj način. Pa jest. To mi je nekako najveća pohvala za mene, kada mi to drugi kažu, kad ne vide nekog drugog u meni. Znači, drago mi je da to čujem, da sam specifičan, barem po tome. Teško je mladom pevaču se izboriti, dokazati? Pa jest, dosta je ovo mukotrpan posao. Kako ti sa tim stvarima? Pa trudim se, znam da posjedujem nešto što možda drugi nemaju. Zajedno sa Milanom nekako se borite. Jeste, ja i Milan smo kolege. Jer radite narodne veselje, svadbe, skladi i to? Da, naravno, sve. Znači, krštenja, rođenja, svadbe, da ne kažem, sad i razvode. I toga ima. Ako neko to i to slavi. Dobro, cena je po dogovoru, to se dogovarate. Naravno. Je li do sada bilo nekada da ste pevali, da niste isplaćeni? Da se dešava to da gazda nestane? Pa nije se do sada to dešavalo. Bože, tako da se i ne desi. Pa... Mislim, to je deo posla, ali kažu kolege, i to se desi. Jednostavno, gazde nema. Desi se, do sada mi nismo naletali na takvu neozbiljnost. Bilo je nekih drugih neozbiljnosti, otkazivanje svirki u bukvalno minut do samog kretanja u lokal, ali to je retko bilo i to se više neće ponavljati. Mihailo, hvala lepo što si bio. Mihailo, ali tako, to je pravilno. Mihailo, hvala što si bio moj gost. Prijatelji naše emisije te pozdravljaju. Pozdravim i Milana. Želim vam sreću nastupajuću novu godinu. Hvala. Da bude uspešnija nego ova 2015. I da mi dođeš sa svojom pesmom. Također. Hvala lepo. Prijatno. Još poluživ uz ove naše pesme stare, konobar kaže, ajmo, sad je stvarno kraj. Jer ja kad padam, onda padnem za sve pare. Nemoj da staješ, opet isto svima daj. Ne prestajem, a stiže vaša ko zna koja, u komi sam zbog tebe nesuđena moja. Trebaš mi da mi vazduh daš, a tebe tako briga baš. Ništa od mene nema, čisto da znaš. Ne prestajem, a stiže vaša ko zna koja, da poginem bez metka i bez kapi znoja. Trebaš mi da mi vazduh daš, a tebe tako briga baš. Ništa od mene nema, čisto da znaš. Ništa od mene nema, čisto da znaš. Sva moja pesma je od bola, a te pesma život moj. I ove čaše oko stola, drugovi moji, dajte njoj.
Kada sam joj rekao idi, mislio sam na dan dva. Sad se iz daleka vidi, gde ona, gde sam ja. Samo ja pesma je od bola, a da je pesma život moj. I ove čaše oko stola, drugovi moji dajte njoj. Samo ja pesma je od bola, a da je pesma život moj. I ove čaše oko stola, drugovi moji dajte njoj. Koliko sam samo poljubio žena, nigde kao tebe lepotice nema. Koliko sam samo poljubio žena, nigde kao tebe lepotice nema. Od Boga si stvorena, za mene si rođena, kunem se u oka dva, bit ćeš moja sva. Od Boga si stvorena, za mene si rođena, kunem se u oka dva, bit ćeš moja sva. Od Boga si stvorena, za mene si rođena, kunem se u oka dva, bit ćeš moja sva. Od Boga si stvorena, za mene si rođena, kunem se u oka dva, bit ćeš moja sva. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Pozdravlja vas Saša Ignjatović. Za srećom se ne čeka, poštovani gledalci, za srećom se traga. Zašto da budete sami kada je tu Fortuna i moja gošća Ljiljana Lepšanović-Živanović, sociolog. Dobro mi došli. Hvala, Branko. Bolje vas našli. Konstatovao sam da ste pre godinu dana bili kod mene, tačnije 23. decembra, evo sada ste opet tu krajem godine, pa ćemo malo da sumiramo rezultate kakva je bila ta 2015. 2015. za Fortunu, kao i sve ove prethodne 33, bila je uspešna. Slavit ćemo do godine u januaru. Slavit ćemo, da, 33. rođendan i eto, to je prilika da se i proslavi rođendan i da se okupe slobodne osobe. Jer je Fortuna, znači agencija ili udruženje koje okuplja slobodne osobe, znači same i slobodne, ali koji to ne žele da ostanu. Znači žele nešto da urade. Moramo da naglasimo, znači treba da su sami, trebalo bi da su sami da biste nekoga upoznali. Tako. Za brak, druženje ili već, yes. Kako to krene, kojim kako tokom. Kako krene, da. Ko šta i želi da ostvari. Ali ajde da kažem da je Fortuna ipak, za razliku od mnogih nekih drugih pokušaja za upoznavanje, i dalje, to kažem sve ove godine, ostala pri tome da je cilj sklapanje, odnosno uspostavljanje neke trajnije veze, odnosno braka. To je za Fortunu zašto bitno. Zašto smo sami kad Fortuna pruža mogućnost da nađemo partnera? Da, to je pravo pitanje. Evo ja sticam svojih nekih ličnih okolnosti. U Fortuni sam već 30 godina, znači kao sociolog savjetnik. I mogu da kažem da te predrasude o upoznavanju preko bračne agencije nisu ništa manje nego kada sam počela da radim, recimo, pre 30 godina. Znači, i danas ljudi nekako nerado priznaju prvo sebi da su sami, a naravno i nerado prihvataju tu mogućnost da dođu u agenciju i da posredstvom, znači, stručnih ljudi pronađu odgovarajuću osobu. Nekada je to bilo samo upoznavanje, a sada postoji SMS, postoji sada i nešto virtuelno. Ma da, danas ima jako, jako puno načina. Znači i društvene mreže, i jako puno sajtova. I ima, naravno, agencija koje se ovim bave, ali opet ja imam običaj da kažem da je Fortuna jedina prava bračna agencija. Ako mogu da kažem, u Fortuni rade stručni ljudi, znači radi i sociolog i psiholog. Radimo po nekim pravilima, po nekim normama i naravno kada se zna kako se dolazi posredstvom nas do partnera, onda to govori o nekoj ozbiljnosti. Evo da kažemo gledalcima i gledateljkama, kada dođu u Kralja Milana 4 ili pozovu 011
286-6535 od 13 do 19 časova radnim danom. Očekuje ih upitnik. Da, evo, to je takozvano konkretno posredovanje u izboru partnera. Znači, popunjava se jedan upitnik, prilažu se fotografije, naravno obavi se razgovor sa stručnim timom Fortune i posle toga se učlanjujete. Šta je tu cilj? Pokušati, i mi zaista tako vidimo Fortunu, kao šansu plus. Znači, još jedan od načina kako možemo ostvariti neka nova poznanstva. Jer, Branko, to je danas najveći problem za veliki broj slobodnih osoba. Gde i kako upoznavati nove ljude, znači za neku trajniju vezu? Eto, konstatovali smo da vam dolaze i manje obrazovani i obrazovani. Devojka je, recimo, bila prošle godine izuzetno obrazovana, neki 40-ta godina, ali ipak ne može da nađe partnera. Jeste, to je danas veliki, veliki problem. Pa, statistika kaže... Evo, oni možda mnogo očekuju. Pa, ja ne bih samo rekla da je to razlog. Sve skupa je. Promjena društvenih vrednosti, pad standarda, ima i toga. Znači, to je... Došlo je do promjene u očekivanjima što se tiče budućeg partnera, kako kod ženskog sveta, tako i kod muškog. Sigurno da ima svega, ali ono što je bitno da uvek istaknemo, samoća je nešto što, kako da kažem, sve pogađa. Znači, nema, niko nije imun. Znači, to se prosto nekome desi, nekome se ne desi, bez obzira na godine, na pol, čak i na bogatstvo, školsku spremu. Znači, to je nešto što se, kažem, nekome desi. Da savjetujemo gledalcima za one koji su sami da dođu do Fortune, da im ne bude teško, da popune upitnik, da to ništa ne boli i da može da im bude samo bolje. Naravno, naravno, jer najbitnije je da čovjek kada se nađe u toj situaciji da je slobodan i sam, a da mu to ne prija, da to nije njegov vlastiti izbor. E, onda prvo treba priznati to sebi i prosto pogledati šta može on da učini. Znači, neka, ja kako to kažem, akcija. E, sigurno da je jedan od načina i dolazak u Fortunu. Znači, pored ove konkretnog posredovanja u izboru partnera, evo, i ovo je lepa prilika, ova proslava našeg rođendana, jer jeste to velika, mi smo to nazvali velika single žurka. Znači, jedini smo, ja zaista moram da kažem, jedini smo, ne samo u Beogradu, nego ja mislim i u Srbiji, koji okupljaju slobodne osobe u cilju, isključivo slobodne osobe, u cilju stvaranja tih nekih novih poznanstava. Inače, ovoga puta bit ćemo u hotelu Slavija, da kažem, 16. januara. Naravno, to je veče sa muzikom i u tome je obično ljudi kada zovu i pitaju, pa kako ja da dođem sama? Pa u tome je i poenta. Znači, slobodno dođite sami, kako mi kažemo, sami nećete ostati. U posljednje vreme, doduše sad ja manje više ne izlazim, ali kada sam izlazio, u jednom krugu su posebno devojke, u jednom krugu su posebno muškarci, nema više tog mešanja, prilaženja, upoznavanja. Yes. Šta mislite, zašto? Jeste. Ljudi se sve manje druže. Otuđeni su, mnogo su otuđeni. Upravo to. Velika, i svi imaju mobilne telefone i svi listaju. Znači, negde se nam se desio taj neki kušlus u komunikaciji. Znači, sigurno da ova nova tehnologija ima prednosti, ali evo, donosi i upravo ovo što ste i vi sada naveli. Znači, umjesto da se ljudi druže, da komuniciraju uživo, oni prepuštaju tu komunikaciju, tom nekom virtualnom svetu. Zanimljivo je da smo konstatovali prošle godine da je muškarac želeo jednu zgodnu crnku sa plavim očima, mršavu, a u stvari je našao nešto sasvim desno, se dopalo i to se dešava. Pa to je upravo ono što ste pomenuli, ta očekivanja. Znate, emotivni život je nešto na što mi ne možemo, ma koliko mislili da možemo, ali ne možemo uticati. Pa eto i taj primjer koji, taj čovjek koji se učlani, on je prosto napisao u upitniku kako bi trebala ta osoba da izgleda i kakva da bude i kog statusa bračnog, znači da nema dece i tako dalje. A I dobio ženu i sa detetom. I dobio a onda je otišao, to je znači prosto neka njegova želja, njegovo neko očekivanje, onda je otišao na tu našu zabavu i tamo je sasvim opozit ženu upoznao i sa kojom ostvario zaista lepu vezu. To je u stvari primjer koliko mi ipak sebe malo poznajemo. Za uvas na veselja i na svadbe, ali ne tako često koliko se parovi upoznaju. Da, ipak je stid.
Jeste, jeste. Pa možda za sve ove godine smo ove koleginice i ja bile na ukupno tri svadbe, a jako, jako puno ljudi se venčalo preko nas. Znači to je neki broj od 6.500 ljudi da zove. Sigurno. I Branko, ja mislim da evo ovo je prilika i hvala vama što uvek gledate stvari ovako i postavljate stvari široko. Ovo što Fortuna radi naravno za sve je značajno. Znači na nivou pojedinca, jer emotivno ispunjen čovek, on je zdrav, veseo, radostan, poletan, jer ljubav je enormni pokretač i motivator svega. Za sve, jeste. Ali šta je još bitno? Bitno je to da ovo što Fortuna radi je jako i za društvo značajno, pogotovo kada su u pitanju ova mlada populacija. Tu je tek veliki problem. Znači, dovoljno je samo da se okrenemo oko sebe i da vidimo koliko, kako mi to kažemo, mladog, jeli, sveta, ali ajde, do 40-45 godina ima koji nisu u braku bili, jeli, a trebalo bi da već jesu i da imaju decu. I znači, Fortuna svojim posredovanjem x puta je dvoje mladih, eto, ljudi, znači, posredstvom na ovaj način, kako, našim posredstvom, odnosno na ovaj način kako smo mi naveli, upoznala, oni su ostvarili znači, poznanstvo, vezu, brak i rodili dete. I to je konkretan doprinos Fortune borbi protiv bele kuge. I ja mislim da to je jako značajno i ja se nadam da će neko u nekom narednom periodu primetiti koliki značaj Fortuna, evo, ove 33 godine koliko postoji ima i da će to na neki način znati da ceni. Hvala lepo što ste bili moja gošća. Hvala i vama. Pozdravite Nadu, želim vam srećne praznike. Hvala. Probajte kolače dok gospođe Nade Momčilović, izuzetni su. Odlično. Želim vam puno uspeha i da se lepo družimo i do godine. Kako da ne, i vidimo se na našem druženju, Branko. Zahvaljujem, prijatno. Pozdrav svim gledovcima emisije U ritmu grada od Jovana Perešća. Ćao! Negde ljudi žive srećno, a ovde su srećni što su živi. Srbin doručkuje u krevetu samo kad ga priključe na infuziju. Diktatura je srušena. Nova vlast gradi lepšu i bolju. Baba i deda su mi Srbi, majka i otac su mi Srbi, a ja sam Srbin. Velika je to porodična tragedija. Bojan Ljubenović, poštovani gledalci moji, vaš gost. Dobro mi došli. Bolje vas našao. Lepo ste to, dosta toga napisali i objavili. Koliko ima aforizama, znate uopšte? Ima više od 800 aforizama koji su ušli u ovu zbirku. Je li bilo još moglo? Jel se čekao možda? Ovo su mahom aforizmi koji su nastali u rubrici Trn večernjih novosti u poslednjih 5 godina. Bilo ih je negde ukupno skoro 5000. Od tih 5000 ja sam izabrao 800 po nekoj mojoj proceni najboljih. 4200 je ostalo negde za neku drugu priliku. Za neku drugu priliku. 800 najboljih je ušlo u ovu knjigu koja je izašla nedavno. Tako da, to je to. U večernjim novostima ste, je li tako? Zadnjih 6 godina imam tu obavezu i čas da uređujem rubriku Trn, koji je nekad uređivao Jovan Hadži Kostić, gotovo 3 decenije, evo ja to radim već 6 godina. I urednik sam jedne strane humora koji izlazi nedeljom u večernjim novostima. I to je to, tu sam, pišem onako kako najbolje znam i umem. Dobro, večernje novosti su još uvijek na kioscima, nadamo se da će to potrajati. Pa večernje novosti već 62 godine su na kioscima. Naravno, kriza u pisanom novinarstvu postoji, ali večernje novosti odolevaju. Još uvijek imamo sasvim solidan tiraž, imamo veliki broj čitalaca koji su prosto njima nezamislivo da im dan počne već večernjih novosti. Dok god je njih, mi smo tu. Je li razmišljate dok pišete neki aforizam, da li će to da vas košta ili neće da vas košta ili jednostavno objavite pa šta bude? Pa prosto, ja sam takav, kada bih o tome mnogo razmišljao, vjerovatno polovina od toga satire ne bi ni postojalo. Ja radim onako kako zaista mislim da treba, kako moram. Prosto se trudim da ne obrukam ni sebe, ni kuću ni koju radim, a ni kolegi koji su taj posao radile pre mene. Zaista radim najbolje što mogu i to je to. Koliko se to nekome dopadne, dopadne. Ako nekom zasmeta, žao mi je, to je satira. A je se desilo da zasmeta pa da kažem? Pa da vam kažu da to, pa ja lično ne može, ne mogu da kažem da imam nekih velikih problema što se toga tiče, zaista. Prosto radim po svojoj savesti i mislim da to ljudi prepoznaju, da najvažnije u ovom poslu, kako već ste uzeli sebi za pravo da kritikujete nekoga ili sve, kao što ja to radim, onda morate budete pošteni, da budete objektivni, da ako već kritikujete jednu vlast, onda kritikujete i drugu, ako kritikujete opoziciju, morate kritikovati vlast.
Ako udarate negde, onda treba da udarate tamo gde je najjače. Pa bože moj, ako vas to i košta, ovaj posao koji sam sam izabrao da se bavim, niko mi nije terao, tako da to je to. Jel prihvatate vi kritiku? Naravno da da. Da, pa znate, ako ste uzeli sebi za pravo da kritikujete sve redom, onda morate otrpeti malo sredne vreme kad vas neko kritikuje. Tako da ja to prosto doživljavam kao sastavni deo posla i sastavni deo nekog ličnog, pa možda i javnog morala. Izbrojao sam 10 knjiga jeste objavili do sada, ali tako? Tako ne, da. Ove godine se pogodilo baš da je izašla ova knjiga Trnu oku, kažem, nedavno, a vrlo skoro su izašle još dve knjige za decu, knjiga za zaljubljene dečake i knjiga za zaljubljene devojčice u izdanju Pčelice. Ja prosto s vremena vreme volim da pobegnem u tu dečiju književnost, da pišem za decu. Za Pčelicu sam pre 2,5 godine objavio knjigu Smejalice, aforizama za decu. Ovoga puta su to u knjizi zaljubljene dečake i knjiga zaljubljene devojčice, to su dečiji romani duhoviti koji prosto su neki vodiči kroz prvu ljubav, kroz zaljubljivanje. Na jedan duhovit način, ne pretjerano ozbiljan, pomažemo deci da se suoče sa tom aždajom koju zovemo prva ljubav, koja ume po neki put da bude zaista i opasna i čudovišna. Ja sam im tu neke savjete dao koliko sam sam znao i koliko sam čuo kako se to treba suočiti sa prvom ljubavlju i tako eto. Nije lako pisati aforizme za decu? Nije, naravno da nije, potrebna je velika doza opreznosti da se ne pređe neka granica dobrog ukusa. Potrebno je pogoditi šta žele deca da čuju i šta im je smešno. I sve to dok vi pišete kod svoje kuće ne mora ništa da znači, sve do onog momenta dok se ne pojavite u nekoj školi, u nekom vrtiću i to pročitate pred decom. Onog momenta kad oni se nasmeju, vi vidite da ste uspeli, ili ako se ne nasmeju, vidite da ste pogrešili. Deca su vrlo iskreni i surov sudija. Odrasli recenzenti, kolege, književnici hoće po neki put da vas potapšu po ramenu i kad niste zaslužili, kod dece toga nema, deca ili se vas prihvate ili vas ne prihvate i tu pomoći nema. Od 2015. za vas je bila vrlo uspešna, dobili ste lepu nagradu. Da, za ovu knjigu, ne znam da li se ta knjiga vidi, Pismo iz Srbije, je ove godine ta knjiga ovenčala dvema najvećim nagradama u našoj satiričnoj književnosti. Pismo iz Srbije su u junu mesecu dobila nagradu Tipar, to je nagrada za najbolju knjigu satire na prostoru bivše Jugoslavije, koja se dodeljuje u Crnoj Gori na Jugoslovenskom festivalu humora i satire u Pljevljima. A pre nekoliko dana, bukvalno pre 3 dana, je knjiga Pismo iz Srbije dobila nagradu Radoja Domanovića, Udruženja književnika Srbije, za najbolje satirično ostvarenje u proteklom periodu. Tako da mogu reći da zaista 2015. godine u nekom mom profesionalnom smislu je pun pogodak i prosto ne mogu da zamislim bolju godinu niti uspešniju od ove. Dobro vam je krenulo. Da. Znači 2016. je... Pa 2016. ima tu nekih planova, možda ćemo ići sa pisanjem iz Srbije negdje u inostranstvo. Već sam bio u Beču, bio sam u Makedoniji, u Mađarskoj. Ljudi stalno zovu jer za one koje to ne znaju, u kratkim crtama ne bih sad da davim ljude. Ja sam izmislio jednog stranca koji od neku dolazi u Srbiju i svake nedelje piše pisma svojima negdje u inostranstvu, opisujući današnju Srbiju onako kako ona jeste, kako ona nije, neki put preteruje, neki put je sarkastičan, neki put je duhovit, neki put je blag, neki put je oštar. To je jedan duhoviti epistolarni roman i ljudima se jako dopao. Posebno su ljudi, naši ljudi koji žive u inostranstvu se zainteresovali za ovu knjigu jer ih podsjeća ih na neke naše običaje, na neke naše paradokse, na neke naše čak i zablude. Vrlo rado im se sada sa te bezbedne udaljenosti smeju, onako podsjeća ih na neko verovatno lepše vreme. Tako da, eto, ja se nadam da će ova knjiga nastaviti, pogotovo sad posle ove nagrade Radoja Domanovića, da živi neki svoj književni život. Ima tu još neki projekat za 2016, ali prosto ne bih sada govorim dok to se ne ostari. Hoćemo da prvo još koji aforizam. Da, naravno. Za kraj. Od lanca informisanja ostao nam je samo lanac. Ne vređajte mi inteligenciju. Nije lepo tako govoriti o nekome ko nije tu. Logično bi bilo da se po našem vođi nazove neka slepa ulica. U kakvom političkom uređenju žive građani Srbije? U demagogiji.
Hvala puno što ste bili moji gosti, prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Hvala puno. Budite uspješni kao što ste pred kraj ove godine. Da, hvala lepo. Hvala lepo, poslužite se kolačima gospođe Nade Momčilović. Pozdravite sve vaše kolege i nadam se da ćemo se vidjeti i do godine. Hvala na pozivu, srećan novu godinu i vama i gledalci. Hvala lepo. Ja sam Aleksandra Ivanović, vi gledate emisiju U ritmu Pazove. Ostanite uz ovu emisiju, bit će zanimljivih gostiju i tema. Poštovani gledalci, koliko vodimo računa o tome šta jedemo i da li uopće treba da jedemo životinsku hranu? Moja i vaša gošća Snežana Milovanović, Sloboda za životinje, to je udruženje, dobro mi došli. Hvala, Branko. Evo, pred nama su i praznici i mnogo toga se što ne treba radi životinjama. Evo da apelujemo na naše gledaoce, ukoliko su naravno, mogućnosti. Pogotovo u ovoj godini, evo posle, znači 9 godina ravno kad su Ujedinjene nacije objavile jednu studiju o tome da jako veliki uticaj na klimatske promjene pravi masovni uzgoj životinja koji se koristi za ishranu. Ove godine smo dobili još konkretnih izveštaja da mesne prerađevine i crvena mesa izazivaju kancer i da treba to izbjegavati. Naše udruženje naravno iz etičkih razloga apeluje na ljude da prestanu da iskorišćavaju životinje, jer životinje su osjećajna bića koja isto kao i mi imaju dušu, imaju osjećaje, žele isto da žive u svojim socijalnim i porodičnim strukturama i to su bića koje mi treba da pomažemo, a ne da ih zlostavljamo, zatvaramo i na kraju ubijamo. E sad ono standardno pitanje, pa šta da se jede, šta ova žena priča, šta to nešto Branko izvodi. Evo vi ste meni ovdje doneli, znači to je vegetarijanska hrana. To je baš vegetarijanska hrana, potpuno biljna i zapravo je proizašla iz naše jedne aktivnosti. Mi smo u toku godine organizovali vegan večeri, BGVG večeri takozvane, gdje su se mladi ljudi okupljali, zajedno smo se družili, spremali različite jako ukusna jela. I u toj svojoj aktivnosti pripremali smo se za proteste, za organizovanje festivala i organizovali smo jedan jako uspješan festival, ali smo i pokrenuli evo proizvodnju, dakle zaista inspirisana ljubavlju prema životinjama. Znači to su idealne zamjene za mesne produkte. Recimo falafel koji je jako poznato, jelo čak kažu 8000 godina staro sa područja istoka. Neki ga svojataju, Palestinci kažu da je njihovo, Izraelci kažu da je njihovo, Egipćani kažu da je njihovo, ali uglavnom on je preplavio čitav svet i to je potpuno biljni proizvod. Znači im postoje i biljni burgeri, i čufte biljne, i vege bolognese, i ćevapčiće čak, naravno i humus. Ti svi proizvodi su na bazi idealnih kombinacija leblebija, to je mahunarka koja je po proteinima vrlo bliska. Izuzetno ukusna. Tako je, izuzetno ukusna da. I naravno tu ima i suncokreta i lanenog semena i još jako mnogo lepih začina i drugih sastojaka koji su doprineli jako bogatom i ukusu, ali sa druge strane isto bogate su i proteinima i mineralima i svem onom što je potrebno jednom organizmu da se zdravo hrani. Da li se širi svest o pravim vrednostima i pravoj prirodi života? Da, ja mogu da kažem da sam ove godine baš zadovoljna svih ovih godina, iako postojimo od 2003. godine, nekako mi se činilo da to ide jako sporo i da je to sve uzaludan posao. Međutim, ove godine smo i mi sami prosto iznenađeni, recimo na našoj stranici trenutno ima sad preko 68.000 ljudi na Facebook stranici Slobode za životinje, koji su jako aktivni. Mi tu ne samo da udomljavamo životinje koje su ili im pomažemo ako su se slučajno našli u nevolji, ako su ih udarila kola ili nešto se desilo sa njima, nego radimo i vrlo konkretnije akcije. Prošli put kad smo bili smo sa pričom o Almi. To je naša, naravno, dobro, kako je, to je krava, ona je prava Alma. Gospođa krava da, koja živi sad potpuno bez eksploatacije. I evo, juče smo baš bili kod nje. Ja ne baš mogu na vašem sajtu opisati. I na Facebooku, ona je toliko tako radosna, ona je toliko živakna. Kad nas vidi, ona se već toliko raduje kao dete skače. Da je životinje osjećaju, itekako. Tako je, i ja mislim da ona vrlo dobro zna
i osjeća da smo i mi spasili život i da živi sad slobodna, onako kako i treba da žive životinje. Slobodno isto kao i mi ljudi. Znači, to je eto, jedna aktivnost koja pokušava da ljudima dozove da obrate pažnju na životinje kao osjećajna bića, da ona nisu tu da bi mi ih jeli, da bi ih nosili, da bi ih zatvarali, eksploatisali, eksperimentisali na njima, nego da su to stvorenja koja su ovde na zemlji ravnopravno isto kao i mi ljudi. I da ne možemo tek tako da ih samo otpisujemo, nego da im vratimo dostojanstvo i pre svega pravednost im dugujemo, da budemo pravedni prema njima. Kada bi svakladnice bile otvorene, svi bi prešli da budemo i vegetarijanci kada bismo sad taj užas videli. Apsolutno. I sad mogu da kažem da je dosta doprinala upravo ta aktivnost društvenih mreža da sve te slike izađu i da ljudi zapravo postanu svesni, jer tek kad vide, kad čuju, kad se suoče sa tim užasom koji se događa životinjama, i to u ogromnom broju, mi treba da budemo svesni da je recimo, ne znam, 40 miliona ljudi poginulo u Drugom svjetskom ratu, ali svakodnevno preko 145 miliona životinja strada zbog ishrane ljudi. Te brojke, treba da budemo svesni toga šta se događa zapravo iza te lepe slike koje mi kao ljudi uvek želimo da predstavimo o sebi. Uvek volimo da se vidimo kao požrtvovani, kao humani, kao fini, nasmejani. A šta se zapravo događa? Jedan rat prema životinjama. Rat u šumama, rat u laboratorijama, rat u klanicama. To treba da prestane. To su sustvorenja koja pate, osjećaju, vole, osjećajna bića koja treba da zajedno sa nama dele planetu. Vi ste vegan i vegetarijanka, ali niste to uvek bili? Naravno da nisam, ali preko 27 godina ne jedem meso i to je jedan postupan. Ajde, recite mi šta ste danas jeli? Danas? Doručak ili ručak, recimo šta ste jeli danas? Pa da šta nam preporučujete da i mi probamo? Evo, ja uvek preporučujem, falafel je jedna idealna ukusna... Ovo možemo da kupimo u prodavnicama zdrave hrane, ili tako? Tako je, u prodavnicama zdrave hrane. I pošto je recimo ovo? Je li to skuplje ili jeftinije od mesa? Pa ne, evo da vam kažem, to su sve praktično za jednu porodicu porcije. Znači, od falafela, ćufti ili bolognjeza, to je jedna četvoročlana porodica, ima za ručak. A možda je 270, 280 ili tako dinara. Tako da to nije nešto skupo. Vi 27 godina ste vegan i vegetarijanka i normalno živite. Ne, samo normalno žive, nego ja sam sigurna da prvo što se čovjek oslobađa, oslobađa se... Jeste bili prehlađeni skoro? Ne, jel to utiče na vaše zdravlje? Utiče samo pozitivno. Pozitivno? Apsolutno pozitivno. Mislim da je to jedna zabluda koju smo mi učili decu i vaspitavali potpuno pogrešno, da je meso neophodno, apsolutno nije neophodno. Ne samo meso, nego ni mleko, ni jaja, ništa što je životinsko. Vi to ništa nije, ne jedete? Ne. Nije neophodno ljudima. Od biljne hrane se jako može dobro živjeti. Evo ovdje imamo i kuvar koji ste napravili. Jeste, to je italijanski vegetarijanski kuvar koji je i na engleskom i na srpskom jeziku i prati ga praktično preko 40 i nešto TV emisija preko QR koda koji se tu nalazi. Svako može preko svog mobilnog telefona i gledati neku emisiju kako se to sprema. Tako da smo se mi zaista potrudili da ne bude samo to suva priča o tome kako životinje ne treba da se eksploatišu, nego da zaista pružimo ljudima mogućnosti da nauče da žive bez eksploatacije životinje. Jer ste skoro neko životinju spasili, da kažemo i da ste i konja spasili iz onog fenomenalnog spota Jelene Karleuše. Apsolutno se uvek to dešava, kažem, na našoj Facebook strani je aktivno, evo sad smo skoro imali protest protiv krzna i tada sam baš gledala da je oko pola miliona ljudi stalno bilo u opticaju na tim našim stranicama. Znači da se svest ljudi ipak menja i da su ljudi postali jako senzibilni za sve. Sloboda za životinje. Tako je. Šta ćemo preporučiti gledaocima? Vaš neki savjet da pređu na vegan ishranu? Apsolutno. Prvo će se osjećati mnogo radosnije i bit ćete zadovoljni sa tim što
činite dobro. Zato se stalno smete. Ja sam zaista mnogo radosnija nego pre 30 godina, recimo. I, ili vaša familija, jesu vaši bliski isto prešli na veganski ishranu? Pa mogu da kažem, da, mada sam ja zaista prvo odlučila se sama, ćerka odmah isto tako sa mnom. Muški deo je jako to sporije išao, ali mogu da kažem da su sada i oni i mislim da smo jedna jako sretna i zadovoljna familija. Niste preželjeli miris suvog mesa, to ste nekako najviše, zatim ste najviše patili. Da, to davno, ali da vam kažem, prošlo. Sada tek se čovjek posle toga otvori za jako lepe ukuse i mirise. Koje do tada nije ni znao. Tako je. Hvala lepo što ste bili moje gošće. Prijatelji, okay. Naše emisije vas pozdravljaju. Gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu Sloboda za životinje, da vam se pridruže. Tako je, mogu da posete isto tako stranicu BGVG i stranicu BGVG festivala. Jedan divan festival smo skoro organizovali u oktobru za 4. oktobar, Svetski dan za zaštitu životinja. I mi smo se iznenadili, bilo je jako mnogo izlagača koji su isključivo proizvodili hranu koja je veganska, znači biljna. Bilo je firmi koji su kozmetiku proizvodili, naravno na biljnoj osnovi, ali i koja nije testirana na životinjama. I bilo je odevnih predmeta, obuće, tašni i svih tih drugih predmeta koji apsolutno, znači materijala koji ne upotrebljavaju životinje. Znači nema kože, nema vune, nema ničega, potpuno friendly prema životinjama. I verujte, ja kad sam čula procene od nekih ljudi da je za taj jedan dan prošlo preko 5000 ljudi, što gledajući naravno ono što se dešavalo na pozornici, što je bilo jako interesantno, što bila sljedeći štandove tu. Tako da pozivamo evo i firme da se prijave već sada, sve oni koji proizvode, naravno, sve preparate ili proizvode koje su prijateljski prema životinjama, jer životinje su naši prijatelji. Hvala što ste bili moja gošća. Hvala vama. Gledate Ritam grada, EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tatu, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusena, relaks masaža. Salon lepote Mimi, salon lepote Mimi. Postoji samo jedna sreća u životu, a ona se sastoji u tome da čovjek voli i da bude voljen. Nova godina je vreme za želje, ja vam od srca želim veselje. Radujte se, pevajte, srećni budite, želim vam provod dobar. Živite život punim plućima i uživajte u svakom trenutku. Uživajte u novoj 2016. godini. Najbolji način da se čovjek osjeti živ jeste da voli. Čovjek je rođen da voli i da stvara. Uzdravlje i sve najbolje! Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.